znamo se 100 godina, ali nikad nismo bili u prilici da razgovaramo jer ste uvek bili službeno lice. Sada ste neko ko radi u fudbalskom klubu Meševo. Ja želim prvo da pozdravim tu vašu želju da radite i dalje u fudbalu i mogu da vam kažem da je Meševo prijatno iznenađenje. Pa gledajte, Meševo ima dobru ekipu, mi smo danas igrali sa jednog od favorita za osvajanje prvog mesta ove godine. Tradicionalno Pirot je fudbalski grad, zadovoljan sam kako smo odigrali, čak smo mogli u zadnje minutu i da dođemo do izjednačenja, što bi apsolutno bili zadovoljni. Imamo dobar tim, nadamo se da budemo tu od 5. do 8. mesta, a ekipe Radničko i Pirota, sportskom gradu Pirotu, želim se najbolje i da budu prvi ove godine i da se vrate u drugu ligu. Teški vremenski uslov, ali videli ste kako je naš teren izdržao drenaža dobra za razliku od nekih drugih terena i taj klizav teren, vi znate, obično ekipama koje se bore, koje igraju borbeno, a vaši su igrali maksimalno, na čemu im treba čestitati borbeno, tako da smo bez obzira na uslove gledali dobar fudbal. Fudbal je bio dobar, solidna, više nego solidan teren, koliko je kiša pala, videli ste da nije se ni primetilo da vode nije bilo na terenu. Znači, apsolutno jedan od najboljih terena Srpske lige. Utakmica... Pa videli se Radnički Niš njivo. Onda u Jagodini Radnički igrao Jagodina njivo. Jagodina je loš teren, još neki tereni Srpske lige koji ne zaslužuju da igraju u Srpsku ligu, ali oto potom to neko odlučuje drugi. Nažalost, ja sam uvek to, ako nemaš infrastrukturu i nemaš ljude koji treba da vode klub i da pokažeš nešto, trebaš igrati mnogo manji rang nego što je Srpska liga. Vi bar dobro znate da ekipe koje dođe ovde uživaju, korektna atmosfera, teren dobar. Ja sam nekada igrao ovde u Pirotu, sudio u Pirotu i na saveznom rangu. Ja mislim da je Pirot posle Kruševca, Niša, Kragovica najfudbalski grad u ovom delu Srbije. Da uzem tu da je to i Leskovac, jer Leskovac je veliki grad. I mislim da će ljudi iz Pirota, iz fudbala, iz opštine, iz politike da daju sve da se i ovaj stadion dobije jedno novo ruhe, jer to Pirot kao fudbalski grad zaslužuje, i da u naredne dve godine i Pirot i Dubočica, ti klubovi, gradovi koji zaslužuju da igraju u drugu ligu, da nas predstavljaju u drugoj ligi. Hvala lepo, čestitam još jednom. Hvala vam. Sve je bilo dobro. Dobro.